Ćao svima. Današnji video sam posvetila onome što se nalazi u mom neseseru. Da se to upadam s ovim neseserom. On je zvao ovako. Dobila sam ga pre jedno par godina. Tako da pa da počnemo. Prva stvar koja se nalazi u mom neseseru je ovaj Valein profesionalni sprej za suve kajeve. Mnogo je dobar, ali nisam ga nešto koristila u poslednje vreme. Druga stvar, BB krema u broju 3. Isto je jako dobra, ali retko koristim. Onda, tu je Essential eyeliner u crnoj boji. On je dosta dobar kao proizvod, međutim nije mi od omiljenih. Sljedeći je ova Golden Rose četkica za obrve. Bože, četkica, olovka za obrve. U broju 101. Onda, tu imam moja dva, trenutno tri, omiljena laka. To je Tidab Fashion Nail Polish u broju 228. U broju 142 i u broju 111. To su tri omiljena laka, ovaj sam kupila prije par dana. Tako da planiram danas da ga isprobam. Sljedeća stvar je Avonova četkica, u stvari ne četkica, nego Avonov eyeliner, sivi, već je pred kraj svoje karijere. Ispraznila sam ga, istrošila sam ga, u stvari. Onda imam Valerina Labello, u DM-u sam ga kupila uvršću ovo leto, i imam ovo Labello sa ukusom maline, divno miriše. Onda imam ovu paletu, Melsovu, to sam kupila pre jedno par dana, ne par dana, par mjeseci, on izgleda ovako. Najviše koristim ove prve četiri, one su najbolje. Onda mi se tu nalazi ova paleta koja je trenutno u fazi rastadanja, sad ne mogu da pokažem kako treba. Malo je pukla, ali nije dajte. Onda se tu nalazi Garnierov stick. Onda se tu nalazi još jedan karmin Boliši. U ovakoj nijansi. Ne koristim ga baš nešto pretjerano. Onda tu se nalazi Aurin Lip Gloss u broju, ups, izvinjavam se, ne piše koji je broj, ne piše, nebitno, uglavnom ovako izgleda. Tu je Charlie Blue parfum koji često koristim. Onda tu je Avonov sjaj za usne, Plump Out, jako je dobar i usne vam dođu do izražaja, jako ih poveća. To je Beauty Colors maskara, ovako izgleda, u broju 1. Onda tu je Golden Rose Lip Liner u crvenoj boji, u broju 231. Onda tu je Avonov
isto olovka za oči sa ovom četkicom na kraju. Onda tu je eyeliner Miss Sporty. Dosta je dobar i to mi je jedan od omiljenih. Onda tu je Ruby Rose Carmine u olivoj. Ne koristim baš nešto pretirano. Onda tu je plava senka za oči u broju 17. Ovdje su mi četkice, sada ne vadim. Onda tu je Ruby Rose glitter u ovako nekoj zelenoj boji. Tu je Simply Delicate za parfum neka. Onda tu je eyeliner Bichaus u plavoj boji. I jedna od mojih omiljenih maskara, Golden Rose Maximize maskara, ovako izgleda. Nije bila nešto ni skupa, bila je negdje oko 400-500 dolara. Imamo li se tu još nalazi ovaj Balishi Carmine u crvenoj boji. Tu je i ova Rod ova senka. Tu je Carmine crvene boje, sad nam da ga otvorim. I tu imam senke ljubičaste i crvene boje. Se nalazimo i čašalj, olovka i lanac. Dakle, kako je zavljeno ovdje. Tako da, to je bilo sve za ovaj video. Hvala vam ako vam se sviđa, lajkujte i šerujte, komentarišite i tako dalje. Pozdravljam moju drugaricu Bilju, šaljem mi jedan veliki poljubac. Ćao!